Samo dva zahteva građani su uputili call centru, a odnose se na javno komunalno preduzeće vodovode i kanalizacije, i oba su u predviđenom roku, odnosno za 48 sati rešeni. Radnici tog preduzeća su u ovom izveštenom periodu bili angažovani na rekonstrukciji čvorišta, ali i na sanaciji havarija. Prema rečima direktora inđijskog vodovoda Borivoja Božića, u proteklih 15 dana bilo je 44 havarije na kućnim priključcima, a 4 havarije na kanalizacijonoj i jedna havarija na vodovodnoj mreži, i to u Svetosavskoj ulici. Takođe, radnici vodovoda sanirali su mesta gde su ranije bile havarije, što je bio i jedan od prethodnih obavezujućih zaključaka sistema 48. Iako je u ovom izveštenom periodu naplaćeno oko 4 miliona dinara, i dalje je veliki problem inđijskog vodovoda naplata potraživanja, jer dug prema tom javnom preduzeću iznosi 21 milion dinara. I u ovom izveštenom periodu vršene su analize pijaće vode, koje su pokazale da je voda zadovoljavajućeg kvaliteta. Posle izveštaja javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, na dnevnom redu bio je dvonedeljni izveštaj Direkcije za izgradnju opštine Inđija. Ukupan broj zahteva građana upućenih kol centru, koji su nadležnosti direkcije, je 39. Najveći broj njih, ukupno 20, se odnosio na zamenu javne rasvete. Radnici direkcije su na tom poslu u poslednjih 15 dana intervenisali 118 puta i za taj posao je utrošeno 144.000 dinara. Od početka ove godine na zameni uličnih sijalica, odnosno javne rasvete, utrošeno je blizu milion dinara, a intervenisano je 534 puta. Kad je reč o zameni vertikalne signalizacije, radnici direkcije su intervenisali takođe 118 puta, za te namene je utrošeno 150.000 dinara. 8.880 SMS poruka je poslato za parking mesta u gradu i direkcija je u ovom izveštenom periodu na tom poslu zaradila 845.000 dinara. Nastavljene su radovi na izgradnji sportske hale u Inđiji i prema rečima zamenika direktora direkcije za izgradnju Milivoja Simića, uskoro će prva faza radova biti završena. U toku su radovi na rekonstrukciji trećeg dela ulice Vojvode Stepe, ali i na rekonstrukciji školske ulice. Radnici direkcije su sanirali udarne rupe na lokalnim putevima, ali su bili angažovani i na radovima na izgradnji kanalizacione vodovodne mreže za kompaniju IGB. Svoj dvonedeljni izveštaj posle vodovoda direkcije predao je direktor Doma zdravlja Vasa Petrović, nakon čega je zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović doneo obavezujuće zaključke za javno preduzeće, ustanove i opštinsku upravu, po kojima će se raditi u narednih 15 dana.